Dobar dan. Dobar dan. Nikada nisam u životu sedeo preko puta šampiona. Pa eto, sve ima prvi put. Kada bi recimo sad počeli vi ja partiju, šta bi igrali vi? Evo da vidim. Pa recimo. Vi ste u ovom trenutku, po našoj nekoj proceni, s obzirom da pratim šah, favorit ovog turnira. Čitao sam u novinama da nema nekih šahista, ali kako gledate na ovaj šampionat? Pa, šampionat su uvek neizvesni i teško je preuzeti ulogu favorita, ma kako to matematika neka pokazivala, jel, zato su oni i najinteresantnije takmičenje tokom godine, baš zbog te neizvesnosti uvek neko novo postigne... Iznenadi postigne jedan rezultat. Ovde imamo dva debitanta, dva dečaka koja su budućnost srpskog šaha, tako da možemo dosta i od njih očekivati. Što se tiče same snage šampionata, jeste, nažalost, nedostaju dva, tri vrhunska igrača naša, ali to nije sad stvar na organizatorima, konkretno ovde u Pirotu, već duže vreme postoji jedno lutanje, traženje neke optimalne formule, kako da savez promeni malo sistem takmičenja, tako da bi uspeo da okupi najbolje igrače. Ove godine je, nažalost, došlo od nekih previranja raznih u šahovskoj organizaciji, tako da je te najavljene promene, koje su prošle godine najavljene, sistema takmičenja nekako su pale u zapiće zbog tih događanja u našoj šahovskoj organizaciji. No, sve jedno, ja sam jako prijatno iznenađen ovde domaćinima. Ovo su zaista vrhunski uslovi i meni je samo žao što nema još par naših vodećih igrača. Pirot je grad sporta, tako da nekako nam pristaje da organizujemo i ta državna prvenstva. Ne znam koliko znate o Pirotu, da vas ne zatičem sa tim pitanjem. Pa dobro, mi smo zemlja sporta, inače svuda gde god krenete postoji tradicija u nekoj vrsti sporta. Ovde Pirot ima i dva šahovska kluba koja se dosta uspešno takmiče u svojim ligama već dugi niz godina. Tako da nama tradicija ni nedostaje i tradicija za organizaciju. Jeste obišli malo grad, prvi utisak? Pa jeste, bio sam ovde pre, ne znam, možda deseta godina i sad ima dosta promjena tu. Vidim i u centri malo sređen i jednostavno dosta osvežen grad i nadam se da će u budućnosti biti još... Još jedno pitanje, nema nekih takmičara, rekli ste lepo. Šta za vas, vrhunski igrači, znači državno prvenstvo? Da li se i šah, kao i tenis i neki drugi sportovi pretvorio u čist profesionalizam, pa gde ima većih para, tu se dolazi ili ne? Kako to gledate? Sad šah sam po sebi, on nije unosna delatnost. Ja sam profesionalac. 35 godina. Može se živjeti? Živim pristojno, međutim, to nije onako opušteno ili nešto da ja mogu da se razbacujem sada. Tako da, prihodi su važni profesionalnim šahistima. Nacionalna prvenstva, inače, trend zadnjih godina u celoj Evropi, poklanjuje se velika pažnja. Čak u vodećim zemljama, najbogatijim zemljama, nacionalna prvenstva, razne sportove su mnogo važnije od međunarodnih takmičenja. Jednostavno, moja želja da u budućnosti vidim i naše nacionalna prvenstva u svom nekom najjačem sastavu. Biće još vremena da vas sad ne uznemiravam više, biće vremena da nastavimo
imam to još neka pitanja, ali ja vam želim uspjeh i da Pirot pamtite po tome da ste vratili titul. Hvala, hvala, biće jako teško. Hvala na lepom želju. Neka je sa srećom.